Pa ljudi, dobrodošli na drugi dan trećeg Tandara Mandara festivala stripova i društvenih igara. Počinjemo sa našim programom tribina koji će trajati celog dana, kao i juče. Prva tribina danas imam čast da mi gošće budu strip autorke, mlade strip autorke iz Srbije, sestre Sara i Ana Živković i Nađa Tiodorović. Ja sam zapravo za sestre Živković Šiduša Art, tako? Šidoša Art. Ja sam prvi put čuo za vas, mislim da je bilo pre 3 godine, na primer, u Kragujevcu na Comic-Conu, nebitno, možda nije 3 godine, tako nešto otprilike. Ja sam vas vidio tamo, bili ste gošći i primetio sam, tad sam saznao za vaš projekat Mu strip koji je bio tada web komik. Bacio sam pogled na netu i sam da je to baš onako, svidio mi se stil crteža i pratio sam vašu tribinu tamo i primetio sam da ste sa Aleksom Gajićem razgovarale, ako sećate koje je to godine bilo. Ono mi davao neke savete o vašim crtežima. Da se sećate možda šta vam je Aleksa tada savetovao, ako ne, šta biste vi, pošto ste sad već vi uspešne autorke, šta biste vi savetovali mladim crtačima koji tek sad počinju danas? Ja mislim da je to bila tribina u Kragujevcu 2022. godine. Da. Tako je, zbog toga što Mu nije bio ni ideja ranije, tako da pretpostavljam da je tu negde taj susret s Aleksom bio. Tada smo Aleksi pokazali prvu epizodu Mua, znači nekih 5 strana otprilike, i šta mi beše Aleksa rekao? Par puta smo mi pričali s Aleksom, zato ne mogu tačno da se sjetim šta je te godine rekao, ali verovatno kao i uvek, fotoreference. Jeste, sećam se. Tako je, da. To je svima pričao. To jeste najvažnije za dobar crtež, prosto moramo da gledamo u fotoreferencu kako bi crtež ispao dovoljno veran, jel? Tako da, šta bismo rekli mladim autorima? Možda i starim, ali mislio sam u smislu ko tek počinje sada. Definitivno da ne traže perfekcionizam, jer to će da se razvija jednostavno, tehnika, stil i sve to se razvija, ali jednostavno kada autor ima neko svoje gotovo delo, kada završi nešto, to onda nekako ima se nečim da stane ispred ljudi i da kaže ovo sam ja uradio, sad da li je dobro, da li se nekome sviđa, bitno je uraditi nešto kompletno i dati sve od sebe, dakle uraditi ono što najbolje što možemo i ne treba se vraćati. Ja evo iskreno sada bih mogla sve da ispravim otprilike, dakle već sad kad bacim pogled čitam šta sam ovo uradila, što ovo ovako, ali eto to je iza autora i ono što može da uradi je da uči iz svojih grešaka da drugi deo ispadne bolje, tako da treba samo ići napred, nikako pozad. Hvala vam u ime svih koji se bave crtanjem, hvala vam na ovim savjetima, a pitam vas za savjet jer vi ste prešli neki put od tada, od tog web komika, sada može da se kaže već da ste ozbiljne profesionalne strip autorke, već izdat je vaš strip od System Comicsa u jednom lepom kolekcionarskom izdanju. Nije više to na tom nekom undergroundom amaterskom nivou i čestitam vam na tom uspehu. I Nađa Tiodorović, takođe autorka čije je strip već drugo izdanje doživeo Zveri u nama, čini mi se da je 2 puta izdat, što znači da je Nađa, ne znam da li ona to shvati ili ne, popularnija kod naše publike od mnogih stripova stranih koji nisu doživjeli drugo izdanje. Tako da, Nađa, koja je tajna tvog uspeha? Šta bi ti savjetovala? Pa nema toliko uspeha koliko sreće da je Igor video taj malo izdanje mog prvog stripa Zveri u nama. I dalje su bile korice žute, razne stvari nisu bile baš najbolje, ali on je video potencijal u tome i rekao možda da pokušam, zato što je nešto drugačije definitivno od naših drugih autora i sve. Drugačije sam crtala i nekako je otvorilo to novo vrata i za
sestre i za sledeće autore? Da li je popularnost zbog moje mladosti ili zato što je novi stil u smislu inspirisan mangom? Ne znam i dalje. I dalje se zbunjujem kako sam dospela ovde tako posle koliko godina. Ne mogu da verujem da sam uspela i dalje. Svakako, pošto sam čitao strip, mislim da je ipak razlog toga što je strip zaista dobar. Ali okej, ti si skromna, to je okej. Jedva. Ne razum mikrofon. Jedva. Hello. Radi pomalo. Da, crkava. Da, ovaj radi. Taj radi, super. Kažite nam vi o vašem stripu Mu, predstavite publici, za one koji ne znaju, ja znam, ali možda neko ne zna, predstavite nam taj strip. Strip Mu, možda prvo da... Se čujem? Mislim da ne. Pravimo pauzu. Samo da smislim odgovor. Da smislite odgovor tamo. Čekaj, čemu Beše mu, šta? Čekaj da pročitam. Teško pričati. Da, kako se zove? Pa dobro, možda se čujem. 1, 2. Da, može sad. Ma da, čujemo. Super. Strip Mu, možda prvo da kažem nešto tehnički o samom stripu. Rađen je, ljudi kažu, to je manga ostvarenje. To je zapravo neki stil koji kombinuje mangu i koji kombinuje zapadni klasičan strip. Tako da dinamika, likovi, možda čak i na neki način priča koja se kreće dosta sporije, podsjeća na mangu, dok format samog stripa albuma i kolor, paleta i tako dalje podsjećaju na zapadni strip, možda francuski najviše na koji smo se ugledali, tako da hoćeš ti nešto priče više? Da, priče je prilično, obično nas pitaju kao na koje ste se dela ugledale, pošto, jel... Ja sam da pitam, ali neću. To. Ali zapravo, uopšte se nismo ugledale na nijedno delo u smislu kao baš kada smo smišljale priču. To je bilo onako potpuno slučajno, smo razgovarale o nečemu i eto tako kroz priču smo došle zapravo koliko bi novca recimo moglo da se da za neko lepo sećanje i došli smo do zaključka kako to naravno nikad ne bismo uradile i onda je to tako nekako nastalo, bilo je kao ovo je baš interesantno, moglo bi da postane neka kratka priča. Odradili smo tu prvu epizodu i onda nam je palo na pamet, pa zašto da ne razradimo dalje malo. I eto, tako je ta priča krenula da se širi, nekako da krenule smo da razmišljamo dosta dublje, malo smo krenule šire da razmišljamo o nekim drugim temama koje su mogle tu da dođe u obzir, ali ono što je bitno jeste da su sva nekako promišljanja, likovi, dijalozi, sve na neki način nastale iz, ne mogu da kažem, našeg života, daleko od toga, ali eto, jednostavno posmatranjem nekih ljudi koje znamo, posmatranjem nekih situacija, neke, da kažem, dakle, iz potpuno nekih realnih momenata, što mislim da zbog toga smo i uspjele da istrajemo sa stripom, zbog toga što nas je nekako personalno se vezivalo. I što se tiče same radnje stripa, pa nama je uvek najbitnije da se, pošto je tema na neki način psihološka, ono što nam je najbitnije da se čitaoci povežu sa likovima, da se postave u tu priču, da se zapitaju kako bi se oni ponašali u toj, da li bi saosećali, da li bi osuđivali, ko je dobar lik, ko je loš lik. Dakle, mi ovde nemamo tačno ko je dobar, ko je loš, vidjet ćete u drugom delu, desit će se i neka iznenađenja koje će iznenaditi možda mnoge ljude. Tako da, tu je sve ta procena, dakle, nešto bitno je postaviti se u tu priču kao lik. Dakle, ovaj strip ima dva glavna lika, Miša i Laza, ali po meni ima tri. Dakle, Miša, Laza i sam čitalac. Da li ste čitali možda strip Zveri u nama? Jesam, pročitala sam, to je bilo... Kad je to bilo? To je isto bilo u Kragujevcu, možda 2020? U Kragujevcu,
2022. godine ja moram da primetim, ne znam da li ovdje imaš ovo novo, ja jedva čekam da ovo novo zapravo, da li će biti dugi. Voljela bih jako, ovo novo nisam pročitala, ovo bih voljela jako da pročitam. Po meni vidi se jedan veliki skok u art stylu i u svemu, tako da bi, jako sam zainteresovana i za ovo. Mogu te zamolim, Nađe, da nam ti opišeš malo taj strip Zveri u nama, pa ćemo posle da pređemo i na ovaj. Naravno. Zveri u nama je priča o devojci koja kreće u 8. razred prvi put, u stvari je poluvampir, pa dobija Majliju protiv sunca da se ne zapali kao običan vampir. Ali posle shvata da nije jedina malo drugačija i prolazi kroz razne nevolje i događaje tokom te godine. Nekako je moja priča dosta puno osjećanja kao prihvatanja i dosta onoga što se dešava u našim tinejdžerskim godinama koje svi možemo onako da kažemo da smo prolazili kroz sve to i nekako se vidi da sam bila baš mlada i razmišljala, prolazila kroz ta osjećanja i nekako htjela da napravim u strip da pokažem šta imam u svojoj glavi. Dosta je ovaj strip pod uticajem mangi, ajde da kažem, i ti si sama pomenula, podsjeća na taj stil. A mangi su i format i veličine otprilike tu negde kao mangi i mangi su obično crno-bele, a tvoj strip mislim da si prvobitno objavila crno-beli pa je kasnije dodata boja. Jel postoji neka priča iza toga, neki razlog zašto je obojena ipak ta manga, da kažemo? Pa uvek je bila u boji, samo što nismo imali budžeta da stavimo sve u boji. Zato što su neke crno-bele, a neke su u boji. Htjela sam da imala sam ideju da pokažem osjećanja kroz boje u stvari. Da li je to sreća, tuga, bes, prolazila kroz neke jake, žute, plave, crvene, kako mi nekada osjećamo onako kada vam leptirići u stomaku, kako osjećate, tako sam prikazala neku sliku emocije kroz te boje. Sad možeš da nam najaviš sledeći taj strip što je izašao prvi deo, tako to nije gotova priča? Ovo nije gotova priča, 30-ak stranica, tek onako počinje lagano, zove se Babaroga na praksi i dosta više ka nama okrenuta, zato što je priča u Beogradu u budućnosti, gde naša srpska mitologija živi između ljudi i taj balans drže te Babaroge i priča je o ovoj mladoj devojci koja je pokušala da postane Babaroga i tako došlo do ideje tog imena na praksi. Mislila sam da počne kao epizodski, kao američki stripovi, zato što sam imala ideju tako i da bi izdavala sama i onda ću pokušati možda da izdam sa izdavačkom kućom kada skupim nekoliko epizoda. Dosta ga volim zato što se vidi koliko sam radila u odnosu na Zveri u nama. Porasla sam dosta, prošla sam srednju školu i sve to. Ali nekako Zveri u nama im je dalje onako prvenac koji ne mogu da se oteram. Super, ja znam da si ti nekako baš uzbuđena u hajpu nekom oko ovog novog stripa, kad smo dogovarali tribinu, pa si odmah si pitala, a osim Zveri u nama, kao mogu i o ovome da pričam. Super, kupio sam taj jedan primjerak, pa jedva čekam da pročitam. A kad smo kod tih epizoda, sada izašla je nova epizoda pre neki dan, to je opet na webu, kao što je počelo, ja mislim, i od početka. Možete da nam kažete šta se dešava, kojim će tempom izlaziti te epizode ili se ne zna, kakvi su planovi sad za dalje? Imali smo na umu malo drugačiji koncept za drugi deo stripa Mu.
sad ovo što je izašlo jeste, zovemo je epizoda, ali zapravo neko drugo poglavlje. Priča počinje da se razvija zbog toga što u prvom delu, inače da, svakako će biti nastavak, kome nije bilo očigledno iz stripa. Nije bilo očigledno. Nije pisalo nastavit će se na kraju. Tome sa Igorom priča. Da, mi smo imali na umu da to bude nastavit će se, ali on je iz nekog razloga rekao bolje da ne stavimo i rekao dobro, tako da, ali mislili smo da je očigledno da će biti nastavak s obzirom da se ništa nije rešilo, samo svaki lik je dobio svojih 5 minuta, je tako. Uveli smo priču, ali dobro, sad s obzirom da je izašla nova epizoda, jasno da će biti nastavaka. Kako će oni izlaziti, još uvek nismo sigurne. Imali smo na umu da to bude kombinacija raznih načina pripovedanja sad. Neki delovi će izlaziti u obliku dnevnika, neki u vidu možda neke kratke novele, neki u vidu stripa, možda čak i ilustrovane knjige, možda čak i u vidu neke muzičke numere, s obzirom da imamo saradnju sa bandom Hydrogen, tako da možda i oni budu ispričali neki deo stripa kroz svoju muziku. Tako da, hoćeš nešto više o priči nastavka? Pa priča nastavka, ne bih mnogo da odajem. Ne mora priča. Da, više sam mislio taj plan kao šta da očekujemo... Biće iznenađenja. To. Ne, glupo je spoilere sad neki, kao, a kako se završava cela priča muva na kraju, samo ono to kaže... Šans. Mama zna. Možda mama zna. Ne zna. Nađa, primetio sam kod tebe na Instagramu da ti si objavila nešto na popularnoj aplikaciji Webtoons. Da. Gde su oni korejski kao uglavnom stripovi, ali mislim ima iz celog sveta, okej? Možda mi kažeš neka iskustva sa tom Webtoons aplikacijom, da li ti se to sviđa, kakve su prednosti i mane u odnosu na ovo standardno izdavaštvo? Pa da budem iskrena, sada je malo zeznuto zato što prolazi ta aplikacija kroz sve i svašta. Sada neću da ulazim u to, nego izdala sam Babarogu na praksi na engleskom tamo, da malo se promovišem, da više ljudi koji ne poznaju toliko Beograd, koji nisu prolazili tamo, da se malo upoznaju sa našom mitologijom, sa našim gradom, zato što je dosta ljudi to ne znaju baš puno. I ljude koji ne mogu da pronađu strip, da li kod mene ili da poruče, da imaju negde da mogu da ga pročitaju, zato što nisam želela da bude tvrde kolice, onako 2000 za jedan strip. Htela sam da dam ljudima šansu da pročitaju nešto što sam ja voljela da radim i besplatno, zato što voljela bi da, zato što poenta stripova jeste da onako su laki da se čitaju i da možeš da ubaciš u ranac i da pročitaš na busu u školi. I mislim da zato su stvari, ako mogu da se ubacim u mangi, zato su dosta popularne, zato što su brze da se pročitaju i zabavne za nove generacije i zato one više odlaze na taj tip radova. Da li ste vi, sad se obraćam sestrama Živković, da li ste vi možda razmišljali o toj Webtoons aplikaciji, pošto znam da vi radite web komike, vi ste sad na Hello Cherry, je tako, blogu rezidenti kod njih, kako se zove? Hello Cherry, sorry. Da li ste razmišljali možda o toj Webtoonsu da se ubacite tamo? Pa iskreno, jesmo ranije razmišljale, ali možda i u jednom trenutku, ali za sada svakako ne, zbog toga što pre svega tamo, mislim, ja iskreno ne razumem se mnogo, nisam tačno sigurna kako to funkcioniše, ali čini mi se da naš stil nije baš nešto što se tamo traži, jer nama tipično za recimo 6 strana treba 2 meseca, zbog toga što je sve ručno, dakle, jedan potpuno drugačiji... Čak i ono s teksta, da napomenem. Tako je, da. Koliko sam shvatila, mnogi ljudi su isto predlagali, ali su nam bili rekli kao, ali to mora mnogo brže da ide. I mislim, 2 meseca ipak za 10-ak strana, ajde da kažem, maksimalno. Mislim da
publika na Webtoonu nema toliko strpljenja. Ok, I pa sad da- pričamo da bi neko ko čuje ovo kasnije od mladih početnika da bi znao šta ga čeka na Webtoonsu, tako da koje su mane toga. Da. Tako da ovo je definitivno nešto, ajde da kažem, baš zbog toga čini mi se što je ručno rađeno, apsolutno sve ono, od početka do kraja, sa minimalno dorade digitalno. Mislim da zbog toga ne bi baš moglo da se dopadne toj publici. Jasno, hvala. Sad pitanje za sve tri od vas, mislim da će ovo publici biti najzanimljivije, da mi kažete vaš omiljeni strip i omiljenu mangu. Ok, moj omiljeni strip definitivno jeste i omiljena manga Akira, svakako. Akira, što se možda, mislim, neka Ima tu tog vibe-a, da. inspiracije, da, tako je, samo mislim ovo je Yellow Boy i sve. Tako da, Akira definitivno, a što se kolora tiče... Čekaj, rekla si da vas nije inspirisalo ništa za ovaj strip, ali Akira je ušla tu podsvesno. Ne, svakako, Šalim se. naravno uvek mora da se ima inspiracija za crtež. Pričala sam o priči. Da, okej. Priča je iz života, ali naravno za crtež to je definitivno Akira. I pogotovo volim GP-a. Ugledam se na njegov kolor, na recimo posebno u poslednje vreme jedna priča. Tako da, to je nešto što mi se dopada i što bih voljela da kažem da idem u tom nekom smeru. Cool, hvala na preporuci, to mora da pročitamo. Prilično sve isto je tako kao i Sara, samo što bi ja dodala možda i Možeš neki francuski strip i mangu? Ne moraš. čekaj, možda bi dodala, dobro, ali ne ugledam se toliko sad, možda posle vreme volim Liberatorea dosta, ajde nije Francuz, ali hajde možda i to, a i Bilal, Enki Bilal možda i njegov kolor može onako da kažem da je uticao na naš stvaralački put. Nađa? Za japanske mange, jedan od mojih omiljenih jeste Gyo Junji Ito. Priča najkraće da se objasni jeste kada ribe dobiju noge i počnu da hodaju veoma je horor u smislu fobije, ako se plašite mora, onda nemojte da čitate tako nešto. Definitivno me inspirisao za neke scene u Zverju nama oko horor tipa. A za francuski strip, jedan od mojih omiljenih jeste Skydo od Aleksandra Barbucinija. Volim sci-fi. A jedan isto Zombilenium od Arthur Depins, isto iz Francuske, koji je isto izdao i film u 2017. o tom stripu i da li prošle godine tek završio ceo strip. Veoma je priča je veoma zabavna i shvatam neke ideje da sam podsvesno ubacivala u svoje radove. Naprimer, jedan od glavnih likova u Zombileniumu vozi svoju metlu kao skate i odatle sam dobila ideju možda za ove glavne likove iz Babaroge na praksi da možda ona vozi tako, zato što mi je bilo baš onako cool, zanimljiva ideja i sve tako. Uvijek je cool voziti skate, pa makar je bio i metla, I guess. Hvala vam na ovim preporukama, dosta toga što ste pomenuli nisam znao ranije za to, pa bit će interesantno da saznamo nešto, da pročitamo to. Inače, kad smo već kod nekih najava i tako dalje, sestri Živković rade i kao prevodioci stripa, ne samo kao strip autorke. Šta više volite od tada posla, znam da je ovo crtanje. Ali prevođenje, vi prevodite sa japanskog, uglavnom japanski strip, možda i neke romane, ne znam, ja slabije čitam romane, pa možete nam kažete nešto o tome šta ste prevodile do sada i možda neku ekskluzivu na kom prevodu sad radite, da otkrijemo ovdje. Prva manga koju smo prevele, ujedno meni jedna od omiljenih u poslednje vreme, jeste Deca mora za stalker. Posle smo počele saradnju sa Najkulom, Crni Butler i Soul Eater. To sad su izašli prvi delovi. Mogu da kupim tu mangu i ti mi se potpišeš kao prevodilac. Da. Radimo isto za Stalker Želim da pojedem tvoj pankreas. Biće to samo 2 dela.
Radi se na još jednoj, sada je ovo nešto novo. Šimana mi Tasogara, još uvijek nismo odlučili kako će da se zove na našem. Tako da taj naslov je i dalje u izradi i postoji još jedan naslov koji ne znam da li bi smela da otkrijem. U pitanju je Darkwood. Smiješ, šalim se. Tako da, eto, samo ću to reći, Darkwood sprema novu mangu. Hvala. I šta, da li volite taj posao više prevođenja ili stvaranja produkcije vaše? Meni je zapravo nekako ta dva posla potpuno onako super koegzistiraju, jer kada se umorim od slike, onda pređem na reči, kada se umorim od reči, pređem na sliku. A tu postoji naravno i treći posao, to je da smo obe profesorke japanskog, tako da i onda kad se umorim od ta dva, onda ide komunikacija sa ljudima, što je nekako interesantno jer svi ti naši učenici su zapravo i ljubitelji mange i stripa, tako da sva ta tri posla nekako su u krug, nekako su spojena, tako da ih ne odvajam mnogo, ne znam da li bi ti ne. Da li bi ti dodala nešto? Možda. Šta pa možda. Možda bih rekla da je super zapravo što naš posao podrazumeva i čitanje stripova. Tako da nije to samo prevod, već mnogi ljudi nemaju vremena da čitaju stripove zbog posla, a nama je to posao upravo da čitamo stripove i da ih prevodimo, tako da je to isto jedan veliki da kažem plus što se tiče prevodilačkog posla i na neki način time učimo i za naš strip. Saznajemo neke nove fore, neke nove trikove, pripovedačke i možda čak i crtačke kod nekih mangi. Hvala vam. Da li mogu da da li možemo da pozovemo posetioce festivala da kupe neke vaše radove ovde na festivalu, da pretpostavljam da su dostupni tu na tezgama vaši stripovi? Možete uzeti na štandu Sistem komiksa. Dodajte nađi. Da, Zvelju nama možete u Sistem Comics tamo pored MU. Ako nas uhvatite na festivalu, slobodno možete da nas pitate da nacrtamo nešto, da se potpišemo. 8 sati večeras. U 8 sati večeras, ali ćemo biti ovako, bit ćemo ovde ceo dan. A Baba Roga na praksi će biti kod mene, da li ćemo dobiti 100, ne znam, ali će biti negde kod mene, sigurno. Mislim da je ovamo krene levo, dole, nizbrdo. Da, Sistem Comics je tamo, ne znam da li ćemo pustiti da Baba Roga na praksi tamo promovišem. Svakako, znači u 8 uveče posvete na stripovima mogu da dobiju posetioci od vas, tako? Da. Hvala, to je to, molim vas za jedan veliki aplauz za naše gošće. I ostanite ovde za tribine koje slede dalje.